to su teme kojima se bavimo danas, a za početak emisije, kao što smo najavili, slikom idemo do naše Danijele. Zamislite situaciju, imate stan, rešite da ga izdate, napravite i potpišete ugovor i stanar se useli, a onda promena za 180 stepeni, onaj ko živi u stanu, vlasnika ne želi da pusti u isti i usput promeni bravo. Sa ovim problemom suočila se jedna Snežana koja već 7 godina ne može da uđe, zamislite, u svoj stan, a u priču se umešalo i sudstvo. Više detalja donosi nam naša Danijela Lazović. Danijela, kako je došlo do ove situacije? Ljubo, još 2016. godine porodica Dukanac je izdala svoj stan i, kako kažu, radili su sve po zakonu, potpisali ugovore, overili kod notara, platili porez i onda nekoliko godina nakon toga, evo 8 godina, ne mogu da uđu u svoj stan. Kako je došlo do toga, kako danas sve to izgleda, u kom pravcu ide ova priča, Snežana Dukanac, koja se bori sa ovim već 8 godina, najbolje ćete nam vi onda reći. Dobar dan, želim prvo da pozdravim i vas i vaše gledaoce. Da, mi smo 2016. godine izdali stan kao većina Beograđana koje imaju nekretninu za izdavanje i smatrali smo da će to biti jedna dobra priča i za jednu i za drugu stranu, što se kasnije ispostavilo da nije baš tako. Šta se onda desilo? Pa u početku je to izgledalo kao jedna vrlo idilična priča, jedna normalna priča. Mi smo zbog porodične situacije morali da odemo u Francusku. Tako da je naša situacija vrlo specifična, mi nismo bili ni u mogućnosti da obilazimo svoju nekretninu kad hoćemo, a suprotna strana je uvek imala izgovore kad mi dođemo, zašto to nije moguće. Tako da ja ne mogu da se složim da je punih 8 godina bila neka borba. Borba se događa od 2020. znači punih 4 godine i prošle godine u novembru mesecu dobila je epilog na sudu. Evo, kad kažete 2020. šta se desilo 2020. da vi danas imate sudski epilog? Pa ja sam počela da insistiram da uđem i da vidim o čemu se radi. Jer znate, kad vi predate nekom stan, vi ne znate, ako ne ulazite i obilazite svoju nekretninu. Ja ne smatram da stanodavac treba da uskače u stan kad mu padne na pamet i da se ponaša kao da je i dalje, mislim... Mi jesmo vlasnici stana, ali to nam ne daje za pravo da uznemiravamo drugu stranu, svakako. Ali da bar 2 puta godišnje obiđemo svoju nekretninu, smatram da je prilično jedna normalna priča. Pošto nama to nije polazilo za rukom, ja sam počela da insistiram na tome mailovima. Dakle, ja nisam bila od osoba, ni suprug, ni ja, da se pojavljujemo, da uznemiravamo, da prvo nismo u mogućnosti da stanujemo na 2100 km odavde. I kada smo shvatili da to ne vodi nigde, poštujući zakon Republike Srbije, smo ga ispoštovali od samog starta. Sa jednom malom ispravkom, mi smo overili u opštini naš ugovor, ne kod notara. Mi smo došli u prisustvu 2 svedoka da pitamo ili možemo da uđemo da vidimo kako naš stan izgleda ili ne. Jer nakon 7 godina, prošle godine je bilo tačno 7 godina da mi nismo ušli u naš stan, mi ne znamo šta možemo unutra da zateknemo i kako taj stan izgleda. I evo, 7 godina ne viđete, sad i osam. Odlučili ste se na sudski postupak. Kako to sad sve izgleda, nekako čitajući kroz portale, kao da ste i tu na neki način, da su vama tu na neki način vezane ruke i da od strane sistema ste linčovani? Pa to tako izgleda, ali ja da budem precizna, sud, kad vi dođete do suda, sud odradi svoj deo posla, ali je problem što mi imamo jako malo sudija. I samim tim ono što ja mislim da se stavlja pravosuđu srpskom na dušu, da tako kažem, je činjenica da u nedostatku sudija ta ročišta se zakazuju na nekih 4-5 meseci. Što je velik, kako da vam kažem, vi čekate na jedno ročište od 4 do 5 meseci, suprotna strana može da otkazuje, može da ne dođe, može svašta nešto što bi prolongiralo krajnji ishod i iseljenje zakupca iz stana. Tako da ja ne mogu da kažem da sud, kao ustanova, ne radi svoj posao. Ali suprotna strana, videli smo u Smederevu epilog jedne tragedije, zato što prosto, znate, svako radi ono što mu je dozvoljeno. Da ima neki prostor za strahom i kod vas? Ako ne, pa mislim, mi smo uložili žalbu MUP-u Republike Srbije, zato što su čak i pretnje neke došle. Ja da vam kažem, moje iskustvo je ovako, ja nisam imala neprijatno iskustvo sa sudom. Apsolutno nijedno. Međutim, ono što mene dovodi, da kažem, do očaja, kao građanina Republike Srbije, kao majku, pre svega, jer vi kad postanete roditelji, vi sve radite da zaštitite svoju decu.
Znači, kad vi odete u MUP Republike Srbije i prijavite pretnje koje su upućene ka vama, suprugu ili bilo kome, u ovom slučaju to bilo prema meni, i ako se sa suprotne strane, u ovom slučaju kažem MUP Republike Srbije, ja nisam videla da se nešto odradilo, možda oni rade da ja ne znam jer... Praksa nije pokazala. Praksa, tačno tako, nije pokazala. I ako vi, ja sam imala situaciju da dobijemo poziv od policajca na privatan broj mog supruga i jedino što ću reći da taj razgovor nikako ne mogu da okarakterišem kao razgovor službenog lica i građanina Republike Srbije. 6. novembra, ako sam lepo razumela, imate suđenje. Šta očekujete od toga? Nije 6. novembra. 6. novembra smo prošle godine predali tužbu. Bilo je jedno ročište u junu, sad je, valjda se to zove, glavni pretres. Stvarno nisam upućena. Pa šta očekujem? Pa očekujem da pravda pobedi. Ja zaista ne sumnjam. Znate, Srbija je u ovom momentu u situaciji da se nacionalizovana imovina, imovina ekspropriacijom oduzeta, vraća vlasnicima i da tu postoji neki, da kažem, zakon i pritisak iz Evropske unije da se to završava. Ja zaista ne mogu da pomislim ni u nekom snu da nama stan može biti oduzet, jer ipak je to naša nekretnina. Mi jesmo lišeni prava vlasništva u ovom momentu, jer je ključ, odnosno prava promenjena bez naše dozvole. Ali ja mislim da će sud to da odradi. Ja očekujem najbolji ishod. A u ovom vašem slučaju kažu stručnjaci koji se bave nekretninama da je to retko da se desi u nekoliko godina nekoliko primera. Mene zanima, vas u ovom slučaju nije zaštitio ugovor koji ste imali overen u opštini kod njega? Ne. I da li on ima sindikat validnosti? Da vam kažem, to su ipak neke pravne norme o kojima ja ne bih govorila, jer zaista nisam edukovana u toj priči, a ja sam žena koja nije ulicu na crveno pretrčala, tako da ne bih umela da... Znate, prvi put se suočavam sa jednom ovakvom situacijom. Ne znam šta bih vam rekla. Ja se zaista nadam najboljom ishodu. Mnogo vam hvala što ste govorili za Blic televiziju. Nekako mi se čini, kada čovjek poveruje u druge ljude, pa ipak na kraju ne ispadne to dobro, ali eto, daće Bog da u vašem slučaju i bude. Hvala ti lepo, Danijela, i hvala tvojoj sagovornici. Ovo je bila priča Dragane Dukanac, koja vodi sada već pravnu bitku sa svojim stanarima iz pakla pod znacima navoda, a mi se ovom temom nastavljamo u studiju. Da. A razbacane i demolirane stvari, prljavština i neizmireni računi, to su vlasnici jednog beogradskog apartmana zatekli pošto su ljudi koji su ga iznajmili pobegli bez pozdrava. I sada se postavlja pitanje koliko je ugovor o zakupu stana važan i štiti i jednu i drugu stranu. Sa druge strane, zašto ga mnogi stanodavci izbegavaju? E, o svemu ovome danas razgovaramo sa Nemanjom Miloševićem, advokatom, i Ljubišom Banovačkim, profesionalnim upravnikom. Dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala puno što gostujete u Blic danu. Evo, gospodine Miloševiću, odmah ovo što je Ljuba rekao već u najavi, koliko je ugovor između stanodavca i onih koji iznajmljuju stan bitan, tako je, zakupca? Da. Pa to je upravo nastavak ove priče koje je gospođa Dragana ispričala, podelila sa nama. Izuzetno je važan. Dakle, izuzetno. Ono za vaše gledalce što je najvažnije da im podvučemo, to još jednom. Zašto je on važan? Pre svega u pravnoj tradiciji našoj, vrlo kratko ću reći, on spada u takozvane imenovane ugovore. Znači, to su ugovori koji su već kao takvi ugovor o zakupu je predviđen Zakonom o obligacionim odnosima Republike Srbije, koji spada u red, da kažemo, starih zakona koji se ne menjaju u svim ovim vremenima, što znači da je održao neku svoju kvalitet. I u tom smislu, za sve vaše gledalce, je apsolutno savjet da zaključuju ugovore o zakupu. Šta takav ugovor treba da se drži? Da. Takav ugovor ima nekoliko obaveznih elemenata. Jedan je predmet, dakle opis nepokretnosti, o čemu će Ljubiša verovatno više moći da kaže. Znači, gde ulazi čovek i kada izlazi, u kakvom stanju to ostavlja. Drugu cenu, znači po kojoj ceni se to daje. I treće, rok. Znači, da li je to na neodređeno vreme ili neki određeni rok. Da bi se znalo kada se raskida, kao što je bio u ovom slučaju, odnosno kada prestaje njegova važnost.
Ali pored roka koji je definisan ugovorom, takođe može postojati i otkazni rok koji može glasiti mesec ili dva dana da uz pismeno obaveštenje zakupac ili stanodavac može obavestiti drugu stranu da želi da prekine saradnju. I to je isto tako legitimno, jel? Da, to je legitimno i legalno u smislu da je to u stvari, ako se radi na neodređeno vreme, to je predviđeno zakonom da je faktički obavezno da se obavesti druga strana, da ugovor iz određenog razloga prestaje da važi. Dakle, da li je to zato što zakupac ne plaća kiriju ili zato što zakupodavac ne ispunjava neke svoje obaveze, to je sad možda u ovom trenutku manje važno, ali svakako je, da kažemo, jedan obavezni element. Evo, ja bih se sad nadovezao, čuli smo priču gospođe Dukanac, ona praktično ne može stanara da natera da izađe iz stana, iako kada se uselio, oni su imali ugovor, plaćali su porez, kada su shvatili o čemu se radi, advokat je raskinuo ugovor, a stanar je i dalje tu, plus je podneo tužbu protiv sagovornice sa kojom je naša Danijela razgovarala. Sad, koliko su te situacije česte u praksi? I recimo kada vam se obrati neko kao profesionalnom upravniku i neko ko je vlasnik stana i neko koga ste umeđu vremenu upoznali kao zakupca, kako pokušate da rešite to? Pa ono što je nama veoma bitno je da definišemo vlasnike stanova. Znači, kada preuzmemo neku stambenu zajednicu ili kada je formiramo, obavezno uzmemo i kontakte vlasnika stanova, jer vlasnici stanova su odgovorni. Zašto su oni odgovorni i zašto je nama to bitno? Zato što kroz upravljanje stambenim zajednicama postoje određena prava stanara i, da kažem, vlasnika stanova, ali i određene obaveze. Te obaveze su u 90% one finansijske obaveze koje ne treba da izmiruju i odluke koje treba da se donesu na stambenim zajednicama, na tim sastancima, ali umeđu vremenu mi imamo i neke hitne intervencije koje se dešavaju po stanovima i tada imamo direktni kontakt kada nas neko pozove i vidimo da je neki podstanar unutra, dođemo do informacije šta se dešava, jer u većini slučajeva nama vlasnici ne prijave da imaju podstanare u stanovima. Oni nemaju dužnost da vam to prijave. Da, oni nama ostave svoje kontakte i kažu, u slučaju nečega pozovite me na telefon, pa ću me, tu mi je rođaka, tu je dete koje ide u školu. A ja sam mislila da vlasnici stanova moraju vas kao profesionalnog upravnika da obaveste u slučaju da izdaju stan. Šta kaže zakon? Da, oni imaju obaveze. Oni trebaju, ali mi dajemo te evidencijone listiće gde oni popune, znači vlasnik stana, koja je namena stana, njihove kontakt telefone, mail adrese i ukoliko se koristi za izdavanje, telefon od podstanara da bi smo mi bili u kontaktu sa njima. U takvim stanovima koji se izdaju, većinom sve obaveze prema stambenim zajednicama se na vreme izmiruju i nemamo nikakvih problema po tom pitanju. Javi se problem kada nas pozovu vlasnici stanova da imaju u stanu da se nešto desilo, da je, a ukoliko se izdaje, na primjer, stan na dan, da je polomljena slavina, da je nešto urađeno, da je pokidan WC kotlić i da treba se zatvori glavna vertikala. A šta vi onda kažete vlasnicima? Ako vam ne prijave stanare, onda vas zovu kad je neki problem. Šta im onda kažete? Pa tada mi dobijemo te prave informacije. Ono što ih mi savjetujemo, znači od prvog dana, ukoliko izdaju stan, znači da li je to kratkoročno, dugoročno ili je stan na dan, da rade legalno, da imamo ugovore, ove što smo malo pre pominjali, o zakupu, ugovorom da su definisane svi odnosi, pa čak i to kako se plaća održavanje zgrade i ko plaća ta sredstva stambene zajednice i ako je stan na dan, da bude kategorizovan, da bude prijavljeno, znači kad su gosti u apartmanu ili može baš doći do tih nekih nezgodnih situacija. Ali to je dobro pitanje za gospodina Miloševića. Šta kada se stan izdaje na dan? Da li je i tada potrebno definisati celu priču nekim ugovorom? Apsolutno. To je veoma dinamično tržište. Znači, Ljubiša možda opet i oko toga može da kaže više, ali radi se o tome da, naravno, to tržište postoje znatno duže, da kažemo, u svetu nego kod nas. Kada je došlo kod nas, bilo je neregulisano, tako da kažemo, da bi ga sada regulisalo nekoliko zakona trenutno. Naprimjer, jedan je zakon vrlo interesantno i vrlo neobično za nas koji se time bavimo, o zakonu o ugostiteljstvu i turizmu.
Jer pazite, onako kad razmislite o hotelskom smeštaju ili o ugostiteljstvu, prvom padne bar meni restoran na pamet. A ovo je ipak znači, neki smeštaj gde mi više liči na hotel nego na restoran. E sad, šta se dešava? Dešava se to da je došlo do toga da u zadnjih par godina je to obavezno, da mora da se prijavi i boravak takvih lica, da mora da se iskaže da se da račun, da mora da se plati takse i tako dalje. Tako da, apsolutno mora postojati ugovor. E sad, to su ugovori po pristupu. To su formalizovani ugovori koji se brzo sklapaju. Možete na internetu da ih sklopite. Ne morate sad nešto, proceduru kao kod javnog beležnika da vam neko čita. Uglavnom, to su takozvani ugovori po pristupu. E sad, to je zakon i to je ono što je postavljeno i kako bi trebalo. Ali često smo svedoci da ne poštujemo taj zakon i da ne prijavljujemo, da se ne plaćaju takse. Ali onda kada dođe do problema, ko to rešava i kako to onda rešava? Evo, čuli smo i gospođu Dragan. Da. Da li ste mislili na problem? Nismo prijavili ništa, nismo pokriveni nikako. To je razlog, verovatno, finansijske prirode. I zašto uopšte izbjegavamo da prijavimo? Da li zbog taksa i poreza koje treba da platimo? Šta je razlog? Ono što se priča, da kažemo, negde u advokatskim krugovima, da je to razlog poreza. Znači, upravo to. Takođe, verujem da bi se i poreska uprava, i kod njih se to isto dešava, da se i oni slažu s takvom ocenom. Znači, uglavnom, ono što liči, to je da je zbog poreza. Porez je, znači, 20% na tu cenu. To bi značilo skok cena nekretnina. Verujem da neki državni organi to znaju, da sad postaje se pitanje makroekonomije na teritoriji cele države, da li se to državi isplati ili ne, i opet to ostavljamo njima da vidimo kako će regulisati, ali što se tiče pojedinaca, ono što bi mogli da zaključimo je da je to verovatno glavni razlog. E sad, gospodine Brnovački, još jedna zanimljiva stvar kada je stan na dan u pitanju, to je da li ostali stanari moraju da daju saglasnost da bi jedan čovek u jednoj stambenoj zajednici mogao da izdaje stan na dan? Što se tiče stana na dan, znači ako izdajete stan, tu ne treba saglasnost stambene zajednice, ali mora da imate kategorizaciju stana i da stan bude registrovan, znači da može dođe turistička inspekcija, da se vrše neki inspekcijski nadzori i u tim slučajima mi imamo informaciju koji stanovi se izdaju, koji se ne izdaju. Međutim, imamo dosta tih stanova koji su stan na dan, koji nisu kategorizovani, gde sami vlasnici izdaju preko provajdera, da li to, ne znam, Booking.com, Airbnb, i tu sad dolazimo u onu priču od malo pre šta je prijavljeno, šta nije. Vi da biste otvorili profil, na primjer, na Booking.com ili Airbnb-u, oni od vas traže da vi date izjavu, ono, saglasan sam, da li je stan kategorizovan, jeste, da li opremljen po svim kriterijima, jeste, i na osnovu vaše izjave koje ste dali provajderu, oni ga kače na sajt i krećete u izdavanje. Većina njih, znači, nema kategorizovan stan i da tu izjavu, tako da ne mora da znači da svi stanovi koji su prijavljeni preko provajdera i da su kategorizovani. Mi kada je stan kategorizovan, kada imamo problem u zgradi, da li je zbog buke, da li je zbog bilo koji drugi stvari, možemo pozvati direktno turističku inspekciju. Po dobijanju našeg zahteva, oni rade vanredni inspekcijski pregled i nalože vlasniku određene radnje šta treba da uradi. Tada će oni pogledati knjige, da koji su bili gosti, da li su plaćene boravišne takse i sve obaveze. U slučajima kada imamo stan na dan koji nije kategorizovan i ako prijavimo turističku inspekciju, on nije vidljiv. Znači, oni njega ne vide u sistemu i tada od nas traže podatke od vlasnika stana i zovu vlasnika stana da bude u stanu tog i tog dana u to vreme da se izvrši inspekcijski pregled da li obavlja turističku delatnost. Naravno, tada gazdarica obuče bade mantil, kuva ručak i kaže to su bili neki gosti od mog sina i dobijemo od inspekcije zaključak i rešenje da se taj stan ne bavi turističkom delatnosti iako se vidi, na primjer, na Booking.com. E tu mi, profesionalni upravnici, imamo problema po pitanju te nadležnosti. A gospodine Milošević, vi meni niste malo čas odgovorili na pitanje. Ukoliko ne postoji nikakav ugovor, a zanima me, stvarno to zanima verovatno i većinu naših gledalaca, a dođe do štete, šta radimo onda? Onda morate da moraju da se pozovu svedoci. Znači, šta se desilo, ako je šteta većeg objema, mora se pozove policija, da se napravi neki zapisnik, da vidimo u čemu se sastoji ta šteta i tako dalje.
jer to je ta mana ukoliko ne postoji ugovor, jer ugovorom može da se definiše ko snosi štetu i kada, kao kod ugovora o osiguranju. Ako nema ugovora, onda su to svedoci, onda su to komšije uglavnom, onda su to članovi familije, uže, šire, i prosto jedna stvar dokazivanja. I sad ovde smo čuli malo pre da taj postupak traje 7 godina ili je trajao. Tako da to bude... Čini se, on nema kraja. Da, ali u praksi zvuči stvarno neverovatno da neko može da uđe u vaš stan i da vam promeni bravu i da vam jednostavno zabrani pristup tom stanu. Da ne možete da ga izbaciti. Zvuči apsurdno. Znači šta, ljudi, mi koji smo, da kažemo, na terenu, ljudi dolaze u neke jako čudne situacije, odnosno situacije, da kažemo, ja bih to nazvao neke situacije očaja. I onda su spremni da rade nešto što stvarno ne bi trebali da rade. I onda kad jednom uđu u to, kad prekorače tu jednu liniju, onda počinju svim silama da se bore za nešto što je potpuno neopravdano, da tako kažemo. I upravo se zato i to pitanje postavlja na taj način, u smislu da li je moguće. A da li je krivično delo ukoliko nemamo ugovor sa stanarima? Ili je to ipak prekršaj? Boga mi, vi ste se dobro spremali. Kolega, sve zavisi od toga da li je to lekar ili pravnik, kolega se prilagađa. Vi ste se dobro spremali. Vrlo, vrlo dobro pitanje. Pazite, što bi rekla, ona pesma Tanka i linija što spaja i razdvaja, tako da uglavnom može da bude krivično delo. Krivično delo koje se tiče, da kažem, utaje poreza. I za to delo je važno da njega može samo, ne samo, ali u većini slučaja samo vlasnik stana da za njega odgovara. A prekršaj takođe može da bude i on obično i bude prekršaj jer je krivično delo malo teže dokazati i malo je skuplje za sve to za rad. Tako da, eto, mislim da verovatno to uvek bude prekršaj. Sad, gospodine Banovački, pomenuli smo malo pre kategorizaciju. Ajde da objasnimo gledalcima šta tačno podrazumeva proces kategorizacije i koliko je komplikovan za stanodavce. Pa, u principu, taj proces kategorizacije nije komplikovan. Sve instrukcije imate na sajtu sekretarijata za turizam. Odete i po koracima, znači način na koji popunite dokumentaciju, takse koje treba da platite, izlazi, znači, komisije koje će utvrditi, jer vi po pravilniku ima tačno kako treba da izgleda krevet, da utičnice budu označene, da imate, ne znam, u apartmanu prvu pomoć, da imate šta imate od nekih dodatnih uređaja, kako na tabli sa osiguračima, na primjer, da bude tačno označeno ukoliko se nešto desi, da može da se interveniše, i onaj protipožarni izlaz, ukoliko imate više nekih ulaza i izlaza ili način kretanja po apartmanu, isto treba biti zalepljen na zidu. Kada ispunite sve uslove, komisija dođe, kategorizuje vam, može biti od 1 do, ne znam, 4 ili 5 zvezdica, u zavisnosti nivoa kategorizacije, a onda gosti kada gledaju vaš profil i kada vide koliko imate zvezdica, pre će se možda opredeliti za nešto što je sigurnije, ima više zvezdica u odnosu na ono što ima jednu koje zadovoljava neke osnovne kriterije. Koliko se u proseku čeka izlaza komisije na teren? Pa ja mislim da to ide veoma brzo. Nemam neku direktnu informaciju, ali znam kada smo u kontaktima sa vlasnicima stanova, obično neko ko u centru grada, da li je to Stari Grad, Vračar, kupi stan i nameni da ga komercijalizuje, izdaje. Po savetu sa, ne znam, komšijama, sa rodbinom ili iz nekog iskustva, većinom se opredeljuju za stan na dan. E, tada se oni nama jave da vide kako je stanje u zgradi, kako je održavanje zgrade, koje su tu neke FM firme angažovane, kako je definisan ulaz, da li ima onaj tag, da li ima neka kontrola pristupa, i onda u razgovoru sa tim vlasnicima stanova mi dobijemo te pune informacije i ono što znam, da se taj proces veoma brzo završi. A je li imate sada neki slučaj, trenutno da nam ispričate u praksi, koji se dešava da je na sudu i da traje proces? Pa nemam, da kažem, te sudske procese, ali imam ono što nam sledi, na primjer, Nova godina, gde se sad izdaju masovno apartmani, čak i ljudi iz svojih stanova prelaze u neke druge stanovi, iznajmljuju da bi zaradili neke velike pare, po znacima navoda, za Novu godinu. Tu mi savjetujemo da ljudi budu obazrivi, imamo situacije gde dođu gosti u stan, njih pet uđe u lift, ne zna da koriste ulazna vrata, na primjer, od zgrade, razvale bravu, pokvare lift. E, tada, znači,
Znači, kada dođu majstori da ih odglave, mi saznamo iz kog su apartmana, šta je, tada vlasnici stana refundiraju štetu stambenoj zajednici i ta šteta može biti 5 puta veća, na primjer, ukoliko pokvare lift, nego ono što će da iznajme za jednu noć. Gospodine Milošević, i mene isto interesuje neki konkretan primjer. Da li ste vi bili, imali neki sličan slučaj, da nam kažete kako je taj proces trajao, koliko je trajao dugo i da li je došlo i do kakvog ishoda? Da, imamo i sada te slučajeve. Uglavnom su ljudi vrlo zainteresovani za parničenje. Ne možete da ih odvojite od suda. Da, ne žele da završi to mirno nikako. A to je upravo zbog toga da bi se, u stvari dešava se upravo ovo što je Ljubiša rekao, da je skuplje izaći iz tog kola nego ući u njega, jer na kraju ti sudski postupci budu zaista, zaista skupi ako traju 7 godina. Vjerojatno će neki troškovi biti 1.000.000 dinara. Da, to sam htjela vas pitam, koliko se isplati? Pa ne isplati se. Ja mislim da je to, apsolutno se ne isplati. Onaj ko zdravo razmišlja, ne isplati mu se, a onaj ko to radi da bi dobio na vremenu, možda mu se isplati, ali samo trenutno. Čuli smo ovaj proces koji smo malo čas imali prilike da čujemo, traje 7 godina, tako? Da, prosto neverovatno. Ne verujem, jel ste imali neki duži slučaj? Imali smo, imamo. Imate, trenutno. Da, ono što je zanimljivo, ja sam malo istraživao oglase za stanove na internetu i na većini oglasa piše prijava nije moguća. Što znači da jednostavno stanodavci ne žele da prijave stanara koji dolazi u zakup, samim tim... Na adresu, misliš. Tako je, da. Pa samim tim pretpostavljam da se anulira i mogućnost potpisivanja bilo kakvog ugovora, jer pretpostavljam da ako potpišete ugovor, overite ga kod javnog beležnika, obavezni ste da stanara i prijavite. Tako je. Ja bih rekao da je ta vrsta pristupa nova za nas, iako se stanovi izdaju možda sigurno više od veka ili ne znam koliko dugo kod nas u gradovima. Mislim da je taj način tržišnog poslovanja potpuno nov. I dalje vi imate situaciju da se ljudi bore da ne prijave stanara, zato što kad čitate taj oglas, u stvari treba da pročitate da ugovora neće biti. I to je to. Znači treba da kažemo, ajde narodski, da bežimo od tih stanova. Pa većina i dalje, ja mislim, bez ugovora, ja ne znam sad. Jeste većina. Ja, evo što kaže iz našeg iskustva, da imamo te evidencije po stambenim zajednicama, sigurno 80% iznajmljenih stanova, ali ovo što su iznajmljeni stanovi dugoročno, na primjer na nešto neodređeno ili na godinu, na dve, nemaju taj ugovor. A da li se desilo nekada da stanodavac plati kaznu zbog toga što ne postoji ugovor sa stanarima? To što se tiče tog ugovora, znači, ne podleže stambenoj zajednici. Mi ne pratimo te poreske, da li on platio porez, da li je prijavio ili nije, za to je lično odgovoran, ali imamo situacije, kao na primjer što sad imam sanaciju krova, gde su mi investicioni radovi i gde mi kao stambena zajednica isporučujemo račune svim vlasnicima stanova. Imam stanara koji me je zvao i kaže, ja mom vlasniku redovno dajem, znači skupio se neki dug, treba sad biti utužen, kaže, redovno dajem račune, on ne plaće, vidi tamo da postoji dug iz prethodnog perioda i kaže, ja ne znam šta da radim, da li će on imati neke konsekvence da će biti utužen podstanar, tada ja kažem, bit će utužen vlasnik, vlasnik je odgovoran, kaže, ako dođe do toga, onda će mi sigurno dati otkaz. E, to je ono gde sad vlasnici stanova iznajmljuju stan i onda trude se da podstanari plate sve, čak i ono, jer vi ako investicijno radite krov, znači duži vremenski period će krov biti ispravan narednih 20 godina, a stanar će se iseliti možda za 5 meseci. Zašto bi stanar to platio? Apsolutno. Ali čekajte, nekako meni sve ovo, ja sam potpuno zbunjena, zato što onda imamo situaciju, postoji ugovor, taj ugovor možda nije dobar, stanari koriste rupe negde možda ugovoru ili zakonu, već ne znam kako to da nazovem, kako stanodavac da se zaštiti? Koliko lako se takvi ugovori obaraju na sudu? Ne obaraju se lako, to sigurno. Jer ja imam utisak da su stanodavci u strahu, a zakupci prosto se onako ponašaju vrlo samouvereno i nonšalantno. Pa, znate šta, to je posebno tržište i nemate, čini se, nemate profesionalne učesnike ni sa jedne ni sa druge strane. Realno, većina tržišta su neke porodice koje izdaju i sa druge strane porodice ili pojedinci koji to zakupljuju.
I niko se ne bavi time, svako ima neku svoju delatnost i niko ne zna mnogo o tome. I onda kad dođe do tih nekih prvih sukoba, onda bude ono, e, sad ćeš ti da vidiš, pa ne, vidit ćeš ti, a ugovore nigde. I dalje se ne veruje u sud, u kom smislu, u smislu ovih priča, ali ne zaboravite da je početak ove priče bio da stan jako dugo nije nadziran. Znači, nije se dolazilo, nije se pitalo, ništa se nije dešavalo, ljudi su živeli daleko. I onda posle, ne znam, par godina, opet moram da stavim ne za ovu priču, nego za drugu, ljudi se čude, znači ne za ovu priču, ljudi se čude, jao, zašto postupak traje 7 godina? Pa zato što niste bili 5 godina. A kakva su prava stanodavca tu, recimo, kada se nekretnina izda, koliko često on može da dođe u kontrolu? Da li se i to posebno definiše ugovorom? Ne, nije posebno, može da se definiše. Može da se definiše, na primjer, jednom mesečno, jednom u 2 meseca, što bi u stvari bilo, to su takozvani dobri običaji, to nije ničim predviđeno. Ali znate da vi sad ne smetate nekom, ok, doću jednom u 2 meseca, pogledat ću šta imaš i tako dalje. To bi bilo uobičajeno, pa i u hotelskim sobama kada napuštate, neko obiđe tu sobu, pita vas jeste imali nešto iz mini bara i tako dalje. Jeste li, ostavite karticu kao kreditnu, kao zalog za... Ostavite, tako je, bravo, bravo. I mogu da povuku sredstva, jel tako? Šta je ono, gospodine Miloševiću, što možda kada se sastavlja taj ugovor, svi propustimo? Ako smo sa te strane stanodavca, na što bi vi skrenuli pažnju? Kako da do detalja izgleda taj ugovor? Danijela, nikako da se stavi u kožu podstanara samo iz ugla stanodavca. Jesam, ali mi se čini da iz godine u godinu, evo imali smo i posljednjih godinu dana kako smo na televiziji i bavimo se ovakvim stvarima, opet kažem, možda grešim, jer svaka priča ima 2 strane, ali čini mi se da su stanodavci više uplašeni, a da su zakupci tu samouvereniji da koriste možda neke rupe. Možda nisam u pravu, ali sve češće je to slučaj. Opet sa druge strane imamo i taj moment gde se nešto prećutno dogovori. Evo ja ću, ako sam zakupac, da popravim ovo, ali neću da sledeću kiriju platim, a to nigde ne ostane tamo zapisano. Kako da se zaštite jedna i druga strana i da to bude fair? Da li može? Pa može. Prvo za one kartice u hotelima. Znači, to je... Ovamo kod zakupa imaju depoziti. I vi, obično, bilo ko kad zakupljuje stan, on ostavi neki depozit. Kaže, ovo je plaćen prvi mesec i kao depozit koji mi se vraća na kraju kada kao sve bude u redu. Međutim, ako stan košta, ja ne znam sad koliko je prosečna cena, 400-500 €, ne znam, ako vam neko pričini 5.000 € štetu, vi onda ne možete s tim depozitom to da pokrijete. E, to je broj 1. A broj 2... To je opet ona priča, lako je gostu, gost može uvijek da ode, tako zakupci gledaju kao pa ako nešto ne bude u redu, ja idem, vraćam se negde ili izlazim, a ovaj zakupodavac ostaje u problemu. Tako da, bit će tu još verovatno priloga. Pričat ćemo svako. Gospodo, mnogo vam hvala što ste bili gosti. Hvala vama zaista.